osjećam se drugačije. Kako izgledam? Krompiri. Krompiri? Krompiri, krompiri. Krompiri, krompiri, krompiri. Tu si Darwin opet s nama, ovo stvarno moraš čut. Ovo ti je zadnja šansa, vrijeme je da mijenjaš put. Dosta nam je kako nas komadaš kao zvijeri. Zamjeramo što nam jedeš sinove i kćeri. Kine kuhan, frigan, pečen, mladi krumpir svaku večer. Oderani gol, s rupe 2 ili 3. Izrezana ploške i sječenu pomfrija. Dobro slušaj naše riječi, o tom moraš steći svijest. Želimo ti samo reći, prestani nas više jest. Ne počutim se drugače. Kaj pravite? Krompir. Krompir? Krompir, krompir. Krompirček, krompirček. Ojla Darwin, kaj dogaja, dobro te je videt spet. Nekaj nam leži na duši, prosim probaj razumet. Da si razrezom nas tu res ne vidimo pravice. Pojedel si nam žlato tete, sestre in pa strice. Praženi od smrti slani, gor na žaru si zažgani in olupljeni. Vaše brez oči, se seklani v drobce spremenjeni v pomri. Radi bi da nam prisluhneš, saj le to želimo si. Zadnjo željo nam izpolni in nas prosim ne požri. Ne osjećam se drugačije. Izgledam li dobro? Krompir. Krompir? Krompir, krompir. Krompir, krompir. Dobro nama došao, lepo što si svratio. Nešto važno imamo mi sada da ti kažemo. Nema opravdanja što nas seckaš na komade. Nije lepo što si jeo krompiriće mlade. Bire krompir restovan, barem kuvan, grilovan. Kožu guliš nam, oči kopaš nam. Kao pomfrit nas pržiš, pa u kečap uvaljaš. Samo ćemo nešto reći, viknut ćemo na sam glas. Ono što je stvarno bitno, prestani da jedeš nas.